Interesting. Jao, Wednesday, uplašila si me. Pažnja, spremite mi, molim vas, koktel. Naravno. Naravno. Okej. Dakle, moram staviti bombone u kalup. Istopiti ih u rerni. Tako je. Sada treba malo sačekati. Kakav miris. Pogledajte, napravila sam slatke čašice. A unutra ću sipati bombone. Koristit ću svoje omiljene Skittles bombone. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. Eto, sve spremno. Probat ću malo. Da, jako ukusno. To je to, bombone su u čaši. A sad je red na sok. Zašto se ne otvara? To je baš teško. Ali znam jedan lifehack sa šnalom. Da! Ups! Ovo nisam očekivala. Nemam komentar. Pa šta? Sad sam i ja slatka. Dakle, sipam sok u čašu. A gore dodajem šlag. To će biti veoma ukusno. Stavit ću još srca i to je to. Bravo, Enid. Dakle, ja ću napraviti sok od povrća. Povrće daje snagu i energiju. Treba dodati što više krastavaca, paradajza, šargarepu i obavezno celer. Da, ostalo je to sve promešati. A miris svežine. Obožavam. Sipam to u čašu i ukrašavam zelenilom. A moj koktel je spreman. Dobro, sad ja. I ja ću preliti čašu sirupom od jagoda. I napuniti je sprajtom. Tako je. Zelena boja izgleda baš jezivo. To mi treba. Stvar, donesi mi, molim te, šlag. Požuri. Ne, nikakvih monstruma u kuhinji. A marš odavde. Ćao, Stvar. Gde nosiš moj šlag? Dobro, uzmi, nije mi žao. Hvala, Stvar. Nice. A sad nemoj da mi smetaš. Sipat ću šlag u koktel. Dodati želeoko, slamku i to je to. Uživaj malo. Jao, kako je sve zanimljivo. Probat ću prvo ovaj koktel. Baš ukusno. I ovo oko mi uopšte ne plaši. Ja obožavam žele bombone. A šta je ovo? Povrće? Fuj. Dobro, sad ću probati malo koktela. Ne, bako. To mi se uopšte ne sviđa. Odvratno. Oho. A šta je ovo? Kako slatke čašice. I koktel je ekstra. Oduševljena sam. Rešeno, Enid je pobedila. Hvala puno. Hoćete mi spremiti krofnu? Molim vas. Naravno. Dobro. Za tebe sve što poželiš, mala. Dakle, sipat ću testo u aparat. I sačekati malo. A moje krofne će biti šarene. Da, koristit ću različite boje. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Zatvaram i to je to. Bravo, Enid. Odvratno. Ja mislim da su najbolje krofne crne. Samo ih treba dobro ukrasiti. Zato imam glazuru od jagoda. Tako je. Izgleda jako dobro. A sad ću nacrtati mozak. Uradit ću to uz pomoć belog fila. Stvar, ti znaš šta mi treba. Hajde, donesi. Jao, šta se dešava? Šta će joj činija? Hvala, Stvar. Činije mi treba za sirup od jagoda, bako.
Baš je dobro imati slugu. Usput, dobila sam dobru ideju za prank. Bako, probudite se. Šta? Jao. Prestani više da plašiš baku. Ma dajte, to je smešno. Osim toga, to je samo sirup. Sad ću ga sipati preko krofna. Ubacujem špriceve i to je to. Ajoj, kakav užas. Dobro, moje krofne su spremne. Stavit ću ih na tanjir i obavezno dodati šećer u prahu. To je najbolji ukras. Super, bako. Sad ću i ja ukrasiti svoje šarene krofne. Stavit ću ih na tanjir. A zatim dodati slatke koncete. Hajde, otvarajte se. Nešto neće. Hajde. Jao. Enid, baš si smešna. Da, bilo je zabavno. Završila sam. Wow, sve izgleda jako zanimljivo. A ovo malo jezivo. Dobro, probat ću jednu krofnu. Ukus je super, hvala. A šta je ovdje? Sirup, nevjerovatno. Idemo dalje. To su vjerovatno bakine krofne. Također su dobre. A šta je Enid spremila? Wow, ove krofne su najlepše. Sad ću probati jednu. O da, ukus je super. Pobedila je Enid, čestitam. To, ja sam najbolja. Dakle, pažnja, onaj ko spremi najlepšu Cezar salatu, pobedit će. Jasno. Dobro. Dakle, prvo mi treba salata. Da, evo je. Stavit ću listove salate, a zatim iseći piletinu. I dodati krušne mrvice. Da, unuka ih jako voli. A sad ću narendati sir. To je prelepo. Svaka mi čast. A ja ću napraviti cvetiće od povrća i pokloniti maloj ovakav buket. Pogledajte, zar to nije preslatko? Bravo, Wednesday, vidi. Užas. Dakle, ja imam svoj recept salate. Napunit ću ovu slatku papriku povrćem i pretvoriti je u monstruma. Da, tako je. Od krastavca sam napravila jezik, a od masline oči. Prijatno, posluži se. Kako zabavno! Baš lepe cvetiće. Ali ukus je fuj. Ne sviđa mi se. Probat ću bakinu salatu. Izgleda baš dobro. Da, i ukus je ekstra. Hvala, bako. Čekajte, a kakav je ovo monstrum? Fuj, mrzim masline. Dakle, pobedila je baka. To, baka je najbolja. Ujuj. Vaš novi zadatak je pasta. Gledajte, ovakvu. Okej, kako god kažeš. Jao, da, ne spavam. Aha, pasta znači pasta. To nije teško. Prvo treba skuvati špagete. Da li je voda provrila? Stvar? Proveri. Hajde, bre. Da, voda je vruća. Znači, mogu kuvati špagete. Ajoj. Dobro, ove špagete mi ne odgovaraju. Prvo mi treba... Ups, izvinite, slučajno sam. Samo mi trebalo brašno. Da, tako je. A unutra ću razbiti jaje. Tako je. Ostalo je sve promešati. I moje testo je spremno. Podelit ću ga na 6 kuglica.
A zatim svaku kuglicu obojiti u svoju boju. Lepota! Sad ću s pomoć aparata iseći testo i dobiti dugačke špagete. Divno! Ostalo ih je samo skuvati. Jao, naočare su mi mutni. Ne vidim ništa. Gde je kečap? Bako, čekaj, treba ga otvoriti. Hvala, draga. Uzmi salvetu, bako. Hvala puno. Sve odlično. Dakle, dodat ću kečap i to je to. Moje špagete su također spremne. Ali to nije sve. Stvar, dođi ovamo. Treba mi boja. Hvala. Dakle, sad ću obojiti moje špagete u crno. To je najlepša boja na svetu, jel da? A sad ću dodati malo kečapa i oko. Jao, užas. Nikad to ne bih pojela. Dakle, i moje špagete su spremne. Prijetno! Ova pasta je crna. I uopšte nije lepa. Fuj. A ova pasta je super. Jako mi se sviđa. Hvala, bako. Čekajte, šta je to? Wow, Enid, tvoje jelo izgleda prelepo. Wow, i ukus je super. Ne mogu da se zaustavim, poješću sve do kraja. Enid, to je pobjeda. Baš mi je drago. Hvala puno. Dakle, kao prvo želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. To je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. Da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Cool. Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? Da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Cool. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu i joj! I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru. Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju. Ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malo lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. To je preslatko. Da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite?
Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. A bravo, bravo. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Ha, gledajte mi jezik. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. O, da. Blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza koji liči na krv. Bože, Wednesday. Bako, smirite se, to je kečap. Dakle, preliću burger sa njim. A zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme je da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jau, kako strašno. Dakle, sad ja. Hvala na mlevenom mesu, bako. Thank you. Ne podnosim ga. Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. Bravo, dušo. Hvala na podršci, bako. I ja tebe volim. Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze Nutellu. To će biti umjesto kečapa. Divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte. Odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. Obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da. Gledajte,
kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavice od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. Kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. A za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno dušu. Wow! Kakav je to monstrum? A da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. A bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. A baka je pobedila, čestitam. A baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? Naravno da može. Važi. Mogu ja to? Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mlijeko i sladoled. Prvo sipam mlijeko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? Tačno. Skroz sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mlijeko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto, izvoli. Hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. Gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. Da. Divno.
Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistaća. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, a gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani! Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Ne, odvratno. Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. A divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedila baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja.